Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedne nove kuhinske avanture. Danas pravimo džem od kajsije. Kao što vidite imamo jednu baš veliku šerpu kajsija. Ja ovde imam 7 kg kajsija koje sam već oprala, a sada ćemo ih i očistiti. Prvo ćemo ih sve očistiti, a zatim ćemo ih onda iseckati. One su slatke, mekane i divne. Pa, ajmo sada da polako pređemo na pripremu. U ovih 7 kg kajsija ja ću staviti 2 kg šećera. Tako da, eto, sada ćemo polako da ih očistimo. A onda ćemo ih sve lepo iseckati. Divne su. Verujte mi da mi je vrlo teško da ih čistim, mislim da bih sve pojela koliko su lepe. Inače, ovo su domaće kajsije koje su toliko mesnate, a fino su i slatke. Vidite, ako ima ovu peteljku, onda je vrlo bitno da je skinemo kako nam ne bi upala u džem, a zatim je otvorimo i skinemo koščicu. Koščice stavljamo ovako u zasebnu činiju. I tako dok ih sve ne očistimo. A onda ćemo i da ih seckamo. Sve radimo u istoj ovoj velikoj šerpi za džem. Naravno moramo da pazimo da li su sve iznutra dobre. I moram da napomenem da kada pravim džem od kajsija, ja uvek čuvam ove koščice. Pišite mi u komentaru ukoliko želite da vam snimim razlog zbog čega su sve ove koščice zdrave i šta ja kasnije radim sa njima. Nikada ih ne bacam. One su čak i zdravije nego same kajsije. I sada kada smo ih sve očistili od koščica, samo ćemo da pređemo na seckanje. Naravno, koliko ćete ih krupno seckati zavisi od toga kako vi volite. Moji vole da ostanu komadići kajsije, tako da ja ću neke malo sitnije, s druge strane opet da negde naiđe neki krupniji komadić i sve ćemo ih lepo iseckati i onda ćemo ih zaliti sa šećerom. Ostavit ćemo ih vrlo kratko i zatim prelazimo na kuvanje džema. Kod ovog džema je takođe jako bitno da se on jako dobro ukuva, zato što džem od kajsije hoće da se uhvati ako nije dobro skuvan. Iz tog razloga je vrlo bitno da se napravi dobra tekstura i da se on dobro skuva kako bi ga imali što duže. A moram da napomenem da su domaće kiflice sa ovim domaćim džemom od kajsija uvek najlepše i da ih obožavamo. Sada ću ja sve ovo da iseckam i onda ću vam pokazati koji je sledeći korak. Naravno, takođe količinu šećera možete da odredite sami, zavisnosti od toga koliko su kajsije slatke ili nisu, jer opet je ta slatkoća i taj šećer ono što kajsije i drži tokom cijele zime kako bi ostao onako fin, da se ne ukiseli takođe, jer nećemo dodavati nikakve aditive. Ovo će biti džem samo od šećera i kajsija. Takođe moram da napomenem, ukoliko imate mogućnost, kuvajte džem u nekoj ovako velikoj šerpi. Ova moja šerpa je prečnika 50 cm. I mislim da će se mnogo bolje skuvati i to su prave šerpe za džemove, tako da ukoliko nemate, a kuvate džemove, investirajte u jednu ovakvu i nećete se pokajati. Ovo je najbolja šerpa za kuvanje džema, zato što ima veliko dno i onda se samim tim džem brže i bolje uvek skuva. I evo sada kada smo ih sve iseckali na neke komadiće, znači po vašem ukusu, sada ćemo na ovih 7 kg kajsija dodat ćemo
kg šećera. I evo unaprijed da vam kažem, džem mora da sadrži šećer ako ga pravite po ovom starom receptu kakve su naše bake pravile. A ukoliko želite da vam snimim recept za neki zdravi džem bez šećera, pišite mi u komentaru, pošto itekako imam recepte za džemove bez šećera, ali u tom slučaju to su džemovi koji ne traju dugo i koji se kuvaju na totalno drugačiji način. Evo, samo ćemo ovako da ga promešamo kako bi se napravila jedna kompaktna masa i zatim ćemo ga ostaviti možda nekih pola sata, koliko god da vi imate vremena, samo da malo ovaj šećer pusti sok i onda ga kuvamo. I evo ga, kajsije su nam malo odstojale, vidite, pustile su ovako vodicu i sada ćemo da ih kuvamo na tihoj vatri, pa reći ću vam koliko tačno će nam trebati za ovih naših 7 kg džema. Ja sam uvijek pristalica da se kuvaju na tihom, zato što u tom slučaju možemo da kontrolišemo da nam ne zagori, polako, naravno uz konstantno i povremeno mešanje, znači nećemo ga ostaviti bez mešanja. Svaki put kada prođete pored njega vi ga ovako promešajte i eto, reći ću vam koliko se tačno kuva. I evo ga, 4 sata kasnije naš džem je kuvan. Vidite kako su se sve kajsije istopile, a opet se vide ovi komadići. Znači vidi se da je domaći džem u pitanju. I sada ćemo ovako vrući džem da sipamo također i u vrele tegle. I evo ga, tegle su nam, inače moram da napomenem, vrele, zagrali smo ih u rerni i time smo uradili pasterizaciju istih. A ono što radimo, znači sipamo vruć džem u vruću teglu. Budite samo jako pažljivi u ovom procesu, jer su tegle jako vruće. I na samom kraju ćemo ovako zatvoriti teglu, a onda je i prevrnuti na opačke. Na način radimo pasterizaciju tegli i naš džem će dugo moći da stoji. Znači kako ih okrenemo, više ih nećemo vraćati u normalno prvobitan položaj. I evo ga, došao je trenutak i da probamo ovaj naš džem. Pogledajte kako je lepe teksture. Ovo nije jednostavna stvar, napraviti domaći džem, ali verujte mi, ukoliko se odlučite da ga napravite, cijele godine ćete biti ponosni na sebe, a znaćete da vaša porodica jede voće, naravno i šećer, ali ukoliko se konzumira u ograničenim količinama, ovo je nešto na čemu smo svi mi odrasli i ovo je nešto što su naše bake pravile. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li ste i vi ljubitelj domaćih džemova i koji je vaš omiljeni domaći džem. Ajde sada da probam da vidim kakav je. Teksture savršene. Slatkoća mu je također idealna. Šta da vam kažem, ja bih ovo jela i na kašiku, a znam da će se super slagati na palačinke, a kao što rekoh, i jedva čekam da napravim domaće kiflice sa džemom. Ljubim vas puno, ćao!